banka za subvencionirane kredite za rujan 2020. godine. Ja bi odmah započela sa otvaranjem. Zaprimili smo 14 ponuda. Ima neko koji su javni zagra banke? Nema. Možda pročitati nominalno ako nije problem? Ne, efektivno samo. Ali niste nam neki kune ili euri? Reći ću, samo sekundu ću vas molim. Dakle, zagra banke nema nikoga. Efektivna kamatna stopa, to je za eure, je 2,75. Jedna i druga je za euro banka, je 2,62 efektivna. To je za 15 godina, a ovo je za, dakle, 2,75 je za 30 godina.